već reći, to je neki bes koji je sabijen duboko u meni. A istina je, da ništa drugo i ne znam da radim. Šta je, Viktore, istina? Nisam ja tebe dovela ovde, mada sam te najavila, pozvali smo ga na Megdan. Dobro. Tako sam rekla, nisi bio tu, bio si u putu, ali u stvari želim da čujem to. Šta je istina? Šta je istina? Šta je istina? Ostalo nam je to nedorečeno. Viš da smo te sasekli u traileru, a istina je... Šta je generalno istina ili šta je ovde u filmu? Prvo ovde u filmu, pa posle ćemo generalno. Bolje me čačkaš da generalno. Hoću da te čačkam. Dobro, okej. A u filmu istina je da jedino to i umem da radim. Da se borim. Tako da, eto, zato je Megdan. A u životu? U životu je jedna jedina istina, Gospod Isus Hristos. Da, i isto to, da mogu da se borim i da jedino umem da se borim. Ovo je poligon i ovaj život je poligon i to je borba svakodnevna, tačno. Viktore, ja stvarno volim što te vidim, pošto se stvarno dugo nismo ni gledali, što je za priču, ali neku drugu. Da. Ali ovaj Megdan, o tome se priča sa takvim uzbuđenjem. Ja sad razmišljam, jel ti imaš tremu ako to sad ne ispuni ta očekivanja koja su negde u atmosferi? Pa nemam tremu, zato što tremu mogu da imam onako pred, ne znam, predstavu, nešto što treba u tom trenutku da odigram. Mislim, postoji i ovde neki, naravno, to su više očekivanja koja negde zadaš sebi. Međutim, da, znam kako kod nas to ljudi posmatraju, žele da nekako visoko su, očekivanja su svima baš visoka. Počevši od sporta, politike, pa eto i do filma. Tako ti kažem. I onda takvi smo i onda se uvek razočaramo. Tako da, mislim, to je loša polazna tačka, visoka očekivanja. Ama to je u redu, nego ja sad tebe pitam kako se ti osjećaš, tako je, ako recimo nekog razočaraš? Ili si sa tom lekcijom odavno... Pa završio sam, pa to je njihov problem. Naše očekivanja su naš problem, mislim, nema tu. Tu ne može niko drugi da nam pomogne. Ja znam šta ovaj film sigurno nudi, šta donosi, tako da iza toga stojim baš. Baš ovako, samouvereno. Mislim, to je između ostalog jedna, pre svega jedna dobra zabava. Ono što je danas najteže, a to je da zaboraviš na telefon i na Instagrame i na ostale društvene mreže, ne znam ja šta, na nekih sati 40 minuta, da ne pogledaš na telefon, to je već ogroman uspeh u ovom dobu scrollovanja, fast scrolling. I donosi, pored toga, i dosta nekih emotivnih scena, napetosti, sve ono što je jedan sport i treba da, što dobar sport, uzbuđenje i nosi. Zanimljivo je stvarno da svi pričaju o tome da je to jedan hollywoodski film, da je to film, ne znam kako će to mlađe generacije koji te inače vole. Eto, vidiš, odnos očekivanja. Da, kao, pa zato ti kažem, kao hollywoodski film. Sad razmišljam da li će ove mlađe generacije znati o čemu mi sad pričamo kad govorimo o hollywoodskom filmu. I to si u pravu, da. Znaš, neće biti jednostavno. Da. Ali je i to zanimljivo, zapravo, kratka radnja, neću mnogo, ali da se zna da bi ljudi mogli da negde i tebe negde spakuju u taj Megdan. Nije neživotna priča, zvuči dosta istinito da neki bivši sportista, veliki bivši sportista, takođe sa velikim očekivanjima i velikim rezultatima, ostao tu u jednom trenutku zaboravljen, jer to je izgleda sudbina svih naših velikih. Da. I onda on u stvari ulazi u jednu drugu priču, ulazi u neku borbu. Jeste. I počinje neki novi život da bi pomogao svom bivšem klubu i drugom sportu, a to je u tom slučaju vater. Ne, on pomaže vaterpolu, tako je, ali kreće u ring, bavi se. Tako da, mislim, i sve je to potpuno je priča. Delo je dokumentaristički. Pa da, jeste. I tako su i borbe su snimane dosta realistično. Ja sam to sad već ponavljam prečesto, ali ceo sam bio u modricama, u otocima. Majke mi kad si ušao, te si videla, ja sam te malo zagrlila, malo sam se poljubili. Ja razmišljam koliko to traje, da li je ovaj čovjek se preživeo ili je nastavio da se boksuje. Otprilike kao, ušlo mu u krv sad. S obzirom na to da će ovaj film, to je takva priča, da ovakve priče uvek imaju nastavak, a već sad ovde je opravdano, jer ovde taj borac mali, uloga koju ja tumačim, on prvi put ulazi u taj sport i prvi put ulazi profesionalno da se bori.
Tako da sve to što se dešava i sve te neke slabosti su opravdane, a sad već ako to ode dalje, korak dalje, drugi deo, on već mora da bude mnogo spremniji. Mnogo, tako je. Tako da, da, nastavio sam da treniram i vidjet ćemo. Rekao si da je film pre svega tu da nas zabavi. Deluju ove scene kao da baš i nisu previše zabavne, ali isto tako deluju kao da smo oguglali na te scene nasilja i da nam je to postalo nekako svakodnevica. Zanimljivo je da sam i to videla kada ste najavljivali svoj film koji je, uzgred budi rečeno, već osvojio nagrade, pa je i to deo očekivanja Dotrčana zemlje, da ste vi zapravo sve te scene nasilja i svega što postoji u tom nekom našem realnom životu spakovali u ring gde mu je i mesto. Upravo tako, i to onda i ne može da se nazove nasilje, nego se naziva sport, jer postoje određena pravila, postoje određen ring, dakle ne može da se, ne mogu da se uključuju ljudi sa strane, sve to fair play. Oni ljudi koji prate taj sport, ne samo MMA, nego koji prate borilačke sportove, znaju da u tom sportu postoji mnogo više fair playa nego u drugim sportovima, pa u životu pogotovo, o tom da ne pričam. Ali u drugim sportovima gde se ne očekuje da nema fair playa, dakle i košarka i fudbal i svi sportovi, u ovom sportu ipak ti borci su ono što ih je taj negde njihov, ne znam kako to nazovem, ne mogu kažem poziv, ali taj moment da oni imaju potrebu da se bore, su prebacili u ring, sklonili su to sa ulice i to je ono, to je pravi put. Dakle, ovaj film, pored toga što nema psovki, što nema eksplicitnih scena nasilja, pored tih u ringu, naravno, jedan film koji onako na plemeniti način poziva stvarno i okreće i ljude i mlade ljude ka sportu. E, to me zanima, pošto si ti, naravno, komšija sa brda. I vidimo, Zvezdara proslavlja 40. rođendan, što želim, naravno, i vama dvojici i svima koji su na brdu. Koliko smo rekli, 5 predstava? Pa da, nešto sam broj otprilike, da, nekih 5 naslova, možda sada 5-6. Neki se, jedan se možda ne igra, ovi ostali se uspešno igraju, tako da... Držimo pesnice. Sada, kad pogledaš, jel veruješ u to da, pored svega, u tom životu realnom u kome sada živimo, pričao je i sudija Majić o tome kako smo neko podeljeno društvo, a jesmo, kako smo previše jedni prema drugima postali surovi, nezainteresovani, a svi pričamo o deci i o toj mladosti koja nekako mora da stasa u neke bolje ljude, valjda bolje od nas, a mi nikako da se setimo da smo tu da budemo primer. Jel veruješ onda da baš takvi filmovi, a posebno u tom filmskoj industriji, imaju svoj prostor da mogu da se vrate na velika vrata, da pričaju o ljubavi, da pričaju o fair playu, da pričaju o velikim idealima, da samo žrtvi za nekog drugog, a ne za sebe. Jel imaš utisak, pošto znaš te mlade ljude i među glumcima, ali i ne samo među glumcima, da im nedostaje ta vrsta priče? Ili ja samo želim da verujem? Kao, da, romantično. Da, romantično, ne. Da ne menjam svoju temu. Ja se slažem sa tobom. U stvari, mislim da, pre svega, slažem se za ono što si rekla, da smo, mi moramo da budemo primjera. Ne samo da želimo da ove generacije budu bolje, nego da pođemo od nas samih. Drugo, ne slažem se sa tim da smo postali, naravno, ima svega, ali jednostavno naše društvo, ako se pominje naše društvo, to se pominje svetsko društvo, ne naše u Srbiji. Mislim da smo mi mnogo, mnogo bolji od ostalih i prisniji i ipak tu ima mnogo više ljubavi nego među drugim narodima. Sada da ne nabrajam, ali onako u globalu. U tom smislu se slažem, ali smo mi ovde ipak, čini mi se, navikli da se više volimo, baš zato što smo takvi kakvi jesmo. Pa srdači smo, otvoreni smo jedni prema drugima. Taj mentalitet, u stvari, s te pozicije priča. Mi nismo se ni poredili sa drugima, mi znamo ko smo. Mi smo uvek bili veće, više smo se voleli nego neki drugi, međusobno. A sad se manje volimo, imam taj utisak. Zbog nekih smo ranije, da, ali i dalje više nego kako se vole ovi Šveđani. Evo, to je, nema Megdan, još je i, samo rukavice nije poneo, ali u treningu. Znači, ja nemam šanse nikakve. A nije, ti si na mojoj strani. Jesam. Mislim da, za početak, mislim da svaki projekat, kao što je ovaj film, na primjer, koji može da se posmatra, da gledaju roditelji sa decom, bake, deke, svi zajedno na gomili, onako, u sabranju, tom kako to sve treba i da izgleda, da može da promeni stvari.
Jer onda možeš da razgovaraš o tome. Imamo gomilu naših uspešnih filmova. Nije to opet ogledalo onako jednog Hollywooda i ostalog, gde se sad promovišu neke druge stvari. Ali to roditelji neće da gledaju s decom. To je, sad je to kao njima popularno, kao i muzika između ostalog. Ali sve ono što ih okuplja zajedno, mislim da može da utiče na njih da postanu i bolji ljudi i da shvate sva ta pravila ove igre života. Glavni glumče. Ovo ti je prva. Nije baš prva. Pa nije prva, ali da. Ne, ta prva kao glavna, ali otprilike, znaš, nekako najupečatljivija prva glavna uloga na filmu. Za sad, dok nije još bila premijera. Vidjet ćemo kada prođe. Da li će biti dalje upečatljivo. Što ćeš da budeš ono kao od čoveka gde je kao prva velika glavna, postaneš kao epizod. Na dobra. Da, šalim se, naravno, to dobro, sve je sve za glumce. Sve za glumce? Da. A šta je za ljude sve onda? E sve sad je i za ljude. Taj tvoj, da. Kao šta sam ja, ko sam ja i u šta verujem? Da. Verujem pa u dobro, Boga. Već sam rekao, da. A šta, u šta veruješ i da li to, veruješ da. U čoveka? Apsolutno, pa naravno. Mislim, to je kreacija. Mm-hmm. To je najuspešnija kreacija i najveća kreacija zapravo, da li najuspešnija. Ali dobro, da, naravno, pa bez toga nema ništa. Bez tih međuljudskih odnosa, bez uzajamnog razumevanja, praštanja pre svega, te ljubavi koja zapravo i jeste Bog. E, da, ali si ti dobio i neku dobru nagradu i neku najbolju nagradu. Šta sad hoćeš? Da ti ne čestitam? Ne, baš pa, da ti dobro, ne čestitam. Hvala, da, ali, sad, ajde, neću da ti ne. Čestitam. Izvini, da. Izgrdi me što sam ti čestitam. Ne znam na koju misliš. Ako misliš ovu nagradu u publiki, da, to je već, da, to je nešto što je meni drago da dobijem i što je svakom glumcu drago da dobijem prepoznavanje od publike. Sve ovo ostalo, jer ja često pričam kako nagrade, pogotovo ajde u redu, filmske nagrade u redu. Ja sam potpuno protiv ovih pozorišnih nagrada, jer kada dođeš na festival gde igraš za nagradu, onda odjednom postaje neko takmičenje u ansamblu, a predstava onda trpi. Poenta je da smo mi svi mehanizam, odnosno šrafovi koji čine taj mehanizam i da to mora da funkcioniše baš tako kako je dogovoreno. I onda te nagrade i ti festivali gde se ljudi nagrađuju, glumci nagrađuju, malo poremete stvari, to je ono što se meni iskreno ne dopada. Ne patim od toga da dobijam nagrade i mislim da nije to najvažnija stvar, ali nagrada publike opet znači, jer mi sve ovo što radimo, radimo za publiku. E pa da, da, ali vidi, nisi baš neki menadžer, pravo da ti kažem, sad moram da te razočaram, jer tamo kad bi to sad okačene u tom vašem divnom pozorištu bile nagrade, ko zna, možda bi, znaš, to onda privuče nekako više publike. Da, iskreno takva publika koja će doći zbog toga što ima nagrada. Nije tvoja šolja čaja. Nije, da. Ja ide, završavamo tako što ću lepo da te pitam šta ti radi otac, jel tu? Jeste. Hvala ti na pitanju. Morala sam to da te pitam. Jeste, snima. Evo sada trenutno snima Ubice, ovu šestu, mislim, sezonu. Ima još neke projekte koje snima. Radi. Imao je neki zahvat na kičmi. On je sad već 71 godinu ima. Tako da li uspešno, hvala Bogu. Tako da oporavlja se uspešno. Oči su mu ponovo zasijale gladne novih izazova. Kako on vidi ove tvoje uloge i to tvoje batinjanje po ringu, taj tvoj, te tvoje modrice, ako se uopšte viđate ili se ti zalečiš, pa kući dolaziš kad si ono u fulu spreman da niko ništa ne vidi? On je kao pravi balkanski otac ponosan. Što si taj? Normalno. Jer ko zna kako. Jeli, šta se stvarno dešava na brdu ovih dana? Lepo nam reci da prosto... Eto, kad smo se našli da ispričamo da, sve. Da, pa morat ću da dođem u jednu emisiju posebno pričamo o tome. Toliko toga ima? Pa ima, mislim, tu je tek Megdan. Tu je tek jedan Megdan. Eto, mogu samo da zagrebem po površini, ali da, o tome to je nešto o čemu mora da se priča. Jer evo, sada smo gledali prilog iz Zvezdara teatra, gde je Voja Brajović pričao o ljudima koji su tu ostali, o generaciji koja je započela, krenula izgradnju tog teatra. I na kraju ih je ostalo koliko je nabrojao, troje ili četvoro. Da bismo mi došli dotle, neko mora da prepozna tu borbu. Ne samo vlast, nego i svi ostali, i naše kolege koje naravno prepoznaju, i upravnici drugih pozorišta koje opet naravno prepoznaju. Evo, mi sad imamo situaciju, s obzirom da kod nas ne možemo da probamo, Jugrad i Vojević i Beogradsko dramsko pozorište su nam otvorili vrata za igraju Mirjana Karanović, Anica Dobra, Mina Softić jao Bože, sad mi stao mozak. Dobro. Dobro, nova predstava uglavnom koju mi ne možemo da igramo kod nas. A zašto ne možete kod vas?
Ne možemo da igramo kod nas zato što smo reketirani trenutno. Aha. Da, trenutno ovaj, imamo, moramo platimo taj neki reket koji mi kao pravi odmetnici ovaj, nećemo da platimo. Šta to samo platimo, tačno naravno. Znači? Pošto ovo nije prvi problem, vi ste u jednom trenutku imali ozbiljan problem, bilo je reči da ćete otići odatle, da nećete imati taj prostor, da... Izvini, Bojan Dimitrijević, evo sad evo, mi se dobro, vratilo. Dobro, da, dobro je, dobro izvini, što si Boki, se setio. Vratio. Izvini, Bojan, evo ja se izvinjavam. Brat moj. Ali šta se dogodilo međuvremeno? Delovalo je kao da je sve u redu, da ste nekako našli zajednički jezik, da će pozorište ostati na istoj adresi. Kako sad opet evo, ovako, ukratko, novi problem? Trebalo je da nas izbace odatle. Mi smo hteli da se povučemo jer mi ništa ne želimo na silu. Dakle, sve je spontano. Međutim, ljudi su se pobunili. Tako je. Ljudi su se pobunili bez nas, su zvali. Jer mi smo rekli, nemojte, mi, bila je petica. To su sve sami ljudi organizovali. Onda kada su određene strukture videle da to ne mogu da urade na taj način, onda su krenuli klinovi u točkove na mnogo suroviji način, dakle sa tim reketiranjem. I jednostavno mi smo onda shvatili koja je to igra. Znači, sada je igra da oni nateraju nas da mi sami izađemo kako ljudi ne bi mogli da se bune. Ali kada smo mi to shvatili, ovaj, tu su nam probudili oni srpski inat i mi do posljednjeg trenutka nećemo izaći odatle. Jer to što radimo, niti se mi bogatimo od toga, naprotiv, ali je to nešto što ima smisla. Danas se retko otvaraju pozorište, odnosno ne otvaraju se. Eto, Zvezdara teatar, znamo kada se otvorilo pozorište. I imamo osjećaj da su ljudi, nije to politička borba. Nije to sad kao da mi hoćemo da... Ne, uopšte nije to. Mi se borimo isključivo za pozorište, za naš posao i za ono što zabavlja, opušta ljude, negde ih možda i pokreće, jer to umetnost sve treba da radi. To je ono čime se mi trenutno bavimo i sve naše kolege iz Beograda, iz raznih pozorišta sa nama. I jednostavno, eto, to je to. Borit ćemo se, pričat ćemo, vidjet ćemo. Da se boriš i nemoj da izlaziš sa treninga. Boga pitaj zašto će ti sve u životu biti potrebno. Poče od ove borbe pa nadalje. Ako ti treba pojačanje, ja sam tu. Samo ovaj trening. To je molitva i nema šta. Dobro, onda ja ako treba za nešto drugo, tu ću biti. Važi, rado, računam na tebe. Šta ćeš? Gotovo je, sad sam rekla. Sad sam se obećala, što bi se reklo, u toj borbi. Ne, nije šala, ali veruj mi, tu smo, čačkaćemo i mi. Hvala, sve s osmehom, molim te. Nema nikakve, da, samo ovako kulturno. Vidi, samo taj osmeh, to jedino, kako da ti kažem, i pobeđuje. Ljudi ne znaju, ali... Zato ja kažem, niste smo strani. Tačno. Kroz projekat Ministarstva informisanja i telekomunikacija, izgradnja širokopojasne komunikacione infrastrukture u ruralnim predelima, ali ovo bilo sročeno, puštena u rad najsavremenija optička mreža kompanije SBB u mestima Sovljak, Glogovac, Salaš, Crnoborski i u mestu Bogatić. Dakle, shvatili ste o čemu je reč. Može i tamo da se gleda SBB. Time je, i naravno sve ono što SBB donosi kao kablovski operator, time je, dakle, pokriveno 97% korisnika u ovim mestima. SBB, kao društveno odgovorna kompanija, pustila je internet signal i u tri osnovne škole u ovim naseljima, a ujedno uručena im je i vredna donacija, računari, televizori i oprema za fiskulturnu salu. Eto, hvala lepo tebi što si bio sa mnom i što smo završili ovu emisiju zajedno. Hvala. A hvala i vama. Mi se vidimo u ponedeljak u 17:30. Zatim odmah operator koji je dobio na javnom pozivu radi internet u svim domaćinstvima koje su zainteresovane naravno za internet. Tu su nam u školi odmah rade, znači, naravno, digitalni udžbenici, e-dnevnik, domaćinstva imaju e-agrar, znači, kompletna e-uprava će biti dostupna. Zadovoljstvo nam je da ozvaničimo puštanje ove usluge i završetak jednog projekta koji smo radili u saradnji sa Ministarstvom telekomunikacija, pri čemu su oni radili takozvani middle mile, ni last mile, gde smo eto, doveli najmoderniju uslugu u ove tri škole i zapravo pokrili 97% domaćinstava u ova tri sela i praktično im stavili na raspolaganje sve naše najmodernije usluge. I zaista tu moram da pohvalim lokalnu administraciju opštine Bogatić na izuzetnoj ekspeditivnosti i preduzetljivosti u izdavanju svih potrebnih saglasnosti i građevinske dozvole i zaista mislim da treba da posluže kao jedan dobar primer ostalim lokalnim samoupravama u Republici Srbiji. Takođe, pozvao bih i Ministarstvo telekomunikacija da nam pruži šansu da kao respektivni operator doprinesemo daljem razvoju telekomunikacijnih usluga u Srbiji, pritom mislim na aukciju za 5G mrežu i širenje mreže u preostalim gradovima i opštinama u Republici Srbiji. Da,
I čuli ste ono što smo najavili i lepo je što je lokalna samouprava pomogla i dobro je što će neki đaci dobiti i računare i dobro je da nas ima više svuda i zajedno. E sad možemo lepo da se rastavimo, da se rastanemo zapravo u 17.30. Se vidimo u ponedeljak. Sutra s vama moje mlade, divne kolege Irena sutra, prek sutra Filip, a o 17, odnosno o 19.30 sledi dnevnik. Želim vam sve najbolje.